Godina ima 360 dana, toliko ima na mom srcu rana. Sve jače i jače, svaka rana boli, presta mile da me voli. Šta je ovo? Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Gde je gazda? Dobar dan. Ste spremni za pijac? Jesmo. Sigurno? Vidim, šminkate se. Gazda, dobro jutro, Proko. Jeste za kafu? Nema vremena. Nema se vremena. Ajde, oblači se. Ko ide na pijac? Gde je gazda tu? Evo, tu je. Evo, oblaču. Jeste spremili za pijac? Jeste, sve spremno. Evo, otišao on dole do radionice. Sad ću da ga zove. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga. Dobro jutro, gazda. Kako je? Dobro jutro. Jeste vi spremili za pijac? Mi smo se spremili za pijac. Jeste poneli za Trumpu sve što treba? Vodite računa, seljaci nisu naivni. Ajmo! Lubnice. Srećan put! Baci vodu. Ajde. To! Zatvori Miki kapiju. Dobro. Pa šta ona Aero ima kome da kaže? Ona se sa svima zakačila i zapinje za svakog. Sinoć, kako šta, kako ko dobije zadatak. Ona skače i viče. Ej, Da ne možeš u reku. Ona se uživila u ulogu kao da je u svojoj emisiji voditelj. Mislim, ne možeš doći od nje do reči. Aj sad tu da se utrkujemo ko će šta, mislim, bez veze. Daj, dobro. Sole. Kako se pričao njima za sinoć? Sve će da rešimo. Idete seru. Ja sam umro, mislio sam da ću da je zakucaš. Ne. Jesi vidio kako su meni bili dlanovi? Meni se dlanovi oznojili. Kako da kuca? Neću da se mešam, kapiraš? Pa jasno, bre. Neću da se mešam, brate, znaš. Ali šta mu je rekao? Šta ona ima kome da kaže, čovječe? Luda žena, nema. Danima je držala ruke da izvinete na stražnici, razumeš? I tuda je išla i kao gleda i ništa ne radi glumi. Sve što pričam, ona stane i ćuti, čeka ih, ide, prati, ovako sve vreme, stani, pa nisi mi majka, čovječe, pusti me. Evo, izvinite. Bože sačuva. Ono je Bože sačuva. Ne, ja ću samo da bežim od te osobe, da bežim. Vidim i bežim. Rekao, pa da. Priđe mi, samo ću reći beži, nego znaš šta je problem, ja se posvađam sa njom. Pa da. I ona dođe I onda nije, da. i ja se Pa ništa ne raspjevalim, govori ajde kao. ona. Ljubavi, šta? Što treba? Glumiš. Da ti brisnem ovo da brisnem? Daj. Dobar dan. Dobar dan. Ili dobro jutro, mi ne znam. Krećemo od Here. Jesmo. Ja pretpostavljam da vi u kući već koristite Herine proizvode, ali ja ću... Jer vam se sviđaju, jeste zadovoljni? Pa, Boga mi izgledam jesmo. Evo, ja ću da vam predstavim sada. Za vas danas imamo Herine proizvode, znači gelove za tuširanje, kreme za ruke i toaletne sapune. Za vas je Hera pripremila 4 mirisne note gelova za tuširanje, za potpuno uživanje ispod tuša i za svakodnevnu negu. Imamo My Secret, gel za tuširanje sa mirisom kale. Zatim imate My Dream, to vam je sa orijentalnim mirisima, Soft Care, sa ekstraktom kamilice i gel za tuširanje. Jer vam se taj dopada. Da mi se dopada. Zatim su tu kreme za ruke, imate univerzalne kreme za potpunu negu i regeneraciju vaših ruku. Univerzalne, znači za svakodnevnu negu, za sve delove tela možete koristiti i kreme za ruke, namenjene znači specijalno za negu ruku. Toaletne sapune, imate također 4 mirisne note, tu su ruža, soft care, senzitiv i imate bagrem i med. Ona mi svega ima. Svega za vas. I mi ćemo od svega da pouzimamo. Što miriše i kroz kutiju. Ne možete da uzmete, morate nešto i da date ovdje. Dobro, da Spremili nešto za nas. Ajde da vidimo za ove proizvode šta smo mi spremili. Mislim da je ovo Vesna Rivas. Jeste. Kapa. Da. Dobro, može Kvalitetna je, kapa. kvalitetna. Jeste kvalitetna, ali zavisi za koliko proizvoda. Pa Boga mi, vi otprilike za sve proizvode. Pa, ne može baš za sve. Ne može za Morat sve. ćete još nešto. Ovo je specijalna stolica. Ša, Aki i Danijel su.
pravili. Odlično. Može li tako? Može, naravno. Stolica, kafa. Mogu da probam. Jako stabilna, ali ne možemo baš naglo se... Može? Stabilna je. Može. Boga mi. Odlična je. Za stolicu, kafu možete da dobijete gelove za tuširanje. Samo. Možete da dobijete i kreme za ruke. A za toaletne sapune još nešto. Pa nemojte tako, dajte, treba da stignemo do hrane. Gazda, molim vas, a ima i nešto gratis. Kada uzmete 2 proizvoda, vi dobijete jedan gratis. Vidite da sve nosimo vaše, Hera. Da bome i gaćice nosimo vaše za sve. Tako je. Jel može? Može, dobijete sapulje gratis. Gazda, vi pakujte. Ovaj kreme. Univerzalna kreme. Univerzalna. Da, namenjene za sve delove tela. Možete ih svakodnevno koristiti. Ajde, požuri. Eto. Hoće da nam odu seljaci, požuri. Da idu seljaci, tu smo mi. Vidi šta radi. Pogledaj. Kako izgleda. Pogledaj. Daj još guraj slame, brže, ljubite svoje. Guraj slame. Gure. Čekaj da ga... Da ga guram još? Gure još. Joj, sve će nam komantili. Da guram ili? Gure još. Da li gori? Takav zvuk, da. Vrelo. Pazi, ne! Ti sunce. Da ti. Si plesao čovječe, da je rukama. Jesi ispekao baš? Ne, pa osjetio sam odmah sad. Da guram ovo, a? Ne. Dosta. Ovo je džus ostavio. Brate, dječo, brate, Ekiv, pa kako ću ja to, brate, izgoreću ruke, ne mogu da repujem, brate, znaš. Ali zato ću, brate, sad da pređem malo na ove narodnjake, to vidiš, ja i ova koleginica smo, brate, snimili duet, sad moram da obradim ove DJ-ove, znaš, ono po Evropi i tamo, brate, da se uzme neka kinta, ovo je moja bembura, to gori, brate, ova sedmica, ubine, brate, šta ću, volim, brate, bemburu, ovog tvog kad gledam, brate, sanjam ga noći. Dobar dan, šta vam treba možda za naš standard? Možemo da vam ponudimo abrazivnu kremu za pranje jako zaprljenih ruku ili abrazivno sredstvo za pranje zaprljenih svih površina. Također imamo i deterđente za ručno pranje posuđa koji efikasno peru posuđe, pritom čuvaju kožu ruku. Imate odmašćivač koji odmašćuje i čisti sve perive, otklanja masnoću sa svih perivih površina u domaćinu. Ovdje imate kremu sa glicerinom, znači ona vam dodatno štiti ruku. Evo nam treba. Znate što, mi smo imali spisak. Imali spisak. Divna jedna majica. Ne znam ko je poslao, imamo spisak koji je otišao i neko nam je dao. Dobro, možemo da nam damo... Hoćeš ti pesmu neko da tražiš po želji? I jednu koju pismu. Od mene? Od koga? Ne, od Đetića nas. Ajde. Ragazzo. Filip, to je poklonio jednu čudnovatnu olovku. Hvala. Za grebanje pod telo. Tetoviranje, ovo je najnoviji model tetoviranja. Može, evo, 3. Ma, možemo i 5. I još? I evo, abrazivno sredstvo za otklanjanje prljaštine. Također, daćemo vam skala deterđent sa glicerinom. Hvala. Da li vam treba skala osveživač za... Kako da ne za WC, naravno osveživač. Ne znam kako da ga montiramo u one WC, ali hoćemo da... Obavezno. Izvolite. Nego ne znam kako da Imate ovo što koristimo... vidi sam okeana i Ne ovaj mora da cvetni. bude. Ajmo pesmu da čujemo. Ljubavi, mi smo mnogo toga hteli zajedno, samo ovo nismo smeli nikada. Nije smelo da se desi, da ja tebe, a ti mene izgubi.